Poštovani gledaoci, pomaže Bog. Moje ime je Ana Okilj, a vi pratite novo izdanje emisije Razgovornik. Moj prvi današnji gost je vama svima sigurno već poznat. On je idejni tvorac organizacija Ultra Trkač Srbija i građansko novinarstvo. Sa nama danas u studiju dr. Dalibor Daničić. Pomaže Bog i dobro nam došli. Bog pomogao, bolja snaša. Dalibore, prošlo je 10 godina od kako ste realizovali vašu ideju o Ultra Trkaču Srbija i 7 godina od kako ste realizovali ideju organizacije emisije Građansko novinarstvo. Sigurna sam da ste došli u kontakt sa mnogo ljudi kroz rad u te dve organizacije. Šta biste rekli, šta je najvažnija stvar koju ste naučili kroz kontakt sa ljudima koje ste susretali? Pa da je jedina sreća, odnosno radost u susretu. To je ono što me uvek raduje. Eto, skoro sam upoznao, sad sramotan, usetim iz kog je manastir oca Prokopija i mislim da će mi to obeležiti ovu godinu. Ja se molim makar da jednog čoveka koji će me oplemeniti, oduhoviti, sresti makar jednog takvog čoveka u godini. A dao mi Bog da sretne mnogo stvarno ljudi za tih 10 godina. O ultra trkačima to je posebna priča, sad je uvek nezgodno, zato što ja to govorim, a to bi verovatno, ali zato treba pomremo prvo svi da bi drugi govorili o nama. Nažalost, to je tako, da nam gordost ne dozvoljava da ranije govorimo o drugim ljudima, pošto sad kad pričam o ultra trkaču ne pričam samo o sebi i daću za pravo da kažem da stvarno bolje ljude teško da ćete sresti. I to se više puta rekao, sad izvinjavam se ako sam ovdje već rekao to, da je pomisao na svakog ultra trkača ravne molitvi. Juče smo baš imali jedan trening i vidio sam nekolicinu ljudi koji nisu radili trening. I neki su na pola nešto stali, vidim da im nije išlo. I onda sam rekao da nije tu poenta vežbanja, nije tu poenta koliko će čega da uradi. Dovoljno da u tom danu dođete i ja sam siguran da ljudi koji rade normalne poslove, da na kraju dana kad dođu na taj trening koji uveče radim danima, da će imati makar, neko će im se nasmejati, neko će im se obradovati, neko će im krenuti u susret, opet susret, sreća, sretenje. To je cijela suština po meni ultra trkača. Dakle, definitivno nešto najsnažnije što postoji na ovim prostorima. E sad, pustite i vidite, dođite, imate tamo sajt ultra.srbija.com, ništa vas ne obavezuje, sve je besplatno. Tu dolaze porodice sa decom, dolaze mala deca, dolaze deca bez roditelja, deca koja dovode svoje roditelje. Imali smo i takvi slučaje da deca krenu tu da dolaze jako mali, onda posle određenog vremena krenu da dolaze i roditelji. Ono što ja volim da istaknem, a isto sam vjerojatno već dosadio i Bogu i narodu, jeste da ti parovi koji su se tu, mislim nisu ni parovi, to su već brakovi ozbiljni, to je već, imamo 12 brakova, ne znam koliko krštenja, ne znam koliko, samo ja imam kumstava tu. Slava Bogu, ne znam, mislim da je sad treba se rodi 13. 14. dete, opet kao plod ljubavi, ljudi u toj zajednici, ne znam, gdje god se okupimo nešto dobro bude. I svaki put kad, ne znam, idemo neku novu akciju, da li idemo u Crnu reku, da li idemo u Tumane ili idemo u ispod Svetog Save da gradimo, pitam se onako i svoje sebičnosti, šta tu možda bude bolje, šta, na koji način ću sad ja bolji snimak uraditi ili šta će tu biti, mislim možda je ružna reč, zanimljivije. I dugo se to pitao da mi sam shvatio da smo sami po sebi mi bolji pa sve bude bolje, ne moramo ništa da se upiramo posebno. Tako da je to ukratko. Rekli ste, mislim, da sam dosadio i sebi i narodu. Ja mislim da su ovo teme koje iznova treba da spominjemo i da o njima razgovaramo upravo zbog vrijednosti koje one sa sobom nose i zbog, one su uvek aktualne zbog vrijednosti. Isto tako vi u okviru ultra trkača stalno imate nove projekte. Šta je trenutno aktualno? Pa više stvari, ne znam. Šta god me zadesi, to je aktualno. Sad projekat je meni onako, sad izvinite, ružna reč, onako, ne živim projekte, jer mi ovo nije posao, ne živim život, život bez plana, sa određenim idejama i željama, jer opet, po meni je mnogo bitnije, danas mnogo govore ovi motivacijni govornici, da moraš napraviš plan, mora napraviš plan, plan u vezi čega, otkud ti znaš da je to tvoje. Po meni je mnogo bitnije da čovjek ima želju, kad čovjek ima želju, onda će kopati nešto. I onda će se planovi dešavati, planovi se ne prave, planovi se dese.
po meni. Jer mislim da čovjek kad ima jaku želju, ne treba mu nikakav poseban plan. I ako čitamo evanđelje, tu ne postoje neki planovi. Nego jednostavno neko šeta, pa mu se onda Hristos pridruži, ili neko hoće vodu, pa opet Hristos priđe, pa i tako. Tako da, što se tiče mojih želja, moja želja je da završimo do Božića, a i bit će završen. Na Božić, treći deo Dana divova, to je film o tom nekom podvigu koji pravimo iznova. Radimo to zajedno sa bratstvom manastira Preobraženje, pomažemo oko izgradnje isposnice, to se opet slučajno zadesilo, to jest ja sam se slučajno zadesio i zaintrigirali su me te dve reči. Možda ste i sad, pošto ste rekli ste bili pročitali, piše prema snazi, meni je to jako, jako zanimljivo bilo, da to nije odrednica kao neki merni instrument, nego bukvalno putokaz. Ja bih stavio tu putokaz, strelicu, da piše prema snazi, jer zapravo mi se krećemo prema snazi. To je u vezi toga isto pravimo dokumentarni film, pošto opet desili smo to se tu, snimamo, onda se otvorila priča, postoje fotografije patrijarha Pavla, tadašnjeg vladike Pavla iz 62. kada je osveštavao to, pa što ne bi to pretočili priču, pa onda u sklopu Ultra Trkača imamo, slava Bogu, i istoričare, pa ajde ti Darko malo pročešljaj, vidi šta tu može da vadiš iz arhive, pa ćemo eto, i to sljedeće godine, ako Bog da, kad se sve završi, da napravimo i film o tome. Tako da to je, ne znam. A koliko puta ste odlazili, vodili ture, mogu da kažem, do isposnice Svetog Save? Pa nemam pojma, stvarno. Ne znam. Više od 10 puta sigurno. Da, što je stvarno zanimljivo, jer ta tura uopšte nije ni malo laka zapravo, a sa takvom lakoćem se do gore popne. I to zapravo jeste pravi put do snage. Pa meni je to ono, možda i najbolja akcija koju smo radili tako i koje, ono, nema potrebe više ni da pozivamo ljudi. S početak je bilo nas 10 ljudi otišlo, ja sam to pročitao, pitao sam onog drugara koji poznaje monahe, pitao za blagoslov da dođemo ovako u šorcevim majicama, da radimo trening gore dole, da to nosimo. Oni su rekli može, ja kad sam došao tu, rekao sam pa ovde i nema baš previše toga da se nosi. Našta je otac Ilarion preko telefona se našao i rekao mi to nismo iznali za cijelu prošlu godinu, jer su radili samo par monaka i par meštanata. Naravno, mi smo to izneli negdje do 1-2 sata popodne sve i tako je to krenulo. Da sljedeći put, da sad ne možemo da sednemo u dve trpeze da ručamo posle kad završimo. U principu tu dođe stalno 400-500 ljudi, dođu naši prijatelji iz Pljevalja, dođu ljudi iz Subotice, dolaze, dva auta su dolaze standardno iz istočnog Sarajeva. Ovog puta smo imali 3-4 bebice koje su izneli gore, dve trudnice su izašle gore, uvek imamo makar 20 dece i to mi je nešto najbolje. Te devojčice, na primjer, 4-5 godina, oni nose njima i stavimo u čaše plastične pesak da iznesu do gore i pokažemo gdje će to da bude ugrađeno. Pokažemo gdje ide njihova vrednost, gdje ide njihov trud. Opet to kažem, Svetom Savi kao Svetom Savi nisu potrebni najavni radnici. Da hoće, on bi to sagradio i sam. Potrebni su mu prijatelji, potrebni su saradnici druge vrste, potrebni su ti ljudi koji će kroz sebe, sobom, rasplantiti taj plamen duha svetoga koji će zapaliti još hiljade drugih. E, to je ono što ja vidim i što vidim da u tom smeru ide. Što mi je drago. Sad, deći šta će, kako će biti, nije ni bitno. Bog hvala, da. Samo da podsjetimo naše gledalce da mogu na vašem YouTube kanalu da pogledaju i sam proces rada na isposnici. Ima. YouTube kanal Ultra Trkač Srbije i građansko novinarstvo, pa kome šta se tu dopada. Ja bih sad da pređemo na građansko novinarstvo. Ono što je meni posebno pažnju privuklo jeste da na vašem sajtu kaže, stvaramo portrete ljudi koji žive dela, a ne priču o delu. Kroz razgovore pokušavamo da popločamo kaljavi put kojim se naše društvo pa i svijet kreće. Što je vas navelo na takvo razmišljanje? Što je vas navelo da razmišljate o emisiji koja će stvarati portrete ljudi koji žive dela? Pa vjerojatno prvobitno sopstvena palost. Bez da sam nešto lazno skroman. Čovjek iz svoje palosti pokuša da nađe neku potvrdu. Meni su bar potrebne potvrde. To se više puta govorio, volim da gledam filmove bazirane na istinitim pričama, volim da čujem priču, volim da sretnem čovjeka koji živi delo. I onda nešto u nedostatku, svi su mi drugi razgovori bili u nekom formatu. Da li do sat vremena, da li se tiče jedne teme.
ne znam, ono, slušaš ti Agape, slušaš Vladetu Jerotića, ali ti ne čuješ kako je on stigao od tačke A do tačke B. To što on zna, to meni ništa ne znači. Ne znači im preterano. To mogu vjerojatno i negde da pročitam. E onda mene zanima kako je čovjek stigao od tačke A do tačke B i šta je to što se u njemu lomilo i šta je to što nije dopustilo da ga to što ga je lomilo ne prelomi. I onda tako krenulo, ne znam, opet naivno nešto. Ja sam prve snimke, mislim, snimao GoPro dvojkom, to nije ni ličilo ni na što. Zvuk je bio jako loš. Ali zapravo sam se samo igrao, to je dobra stvar, zato što i nisam novinar, mislim, po vokaciji sam profesor fizičkog. Ali me ovo zanima, volim da pričam, to jest volim da slušam ljude koji imaju šta da kažem. I eto, i to kažem, stvarno sam zahvalan, možda za tih 7 godina uradio sam sigurno, pa ja ne znam, preko 150-200 razgovora, pa možda 2-3 ne bih ponovio, samo zato što mislim da ti ljudi ne žive istinu, nego pričaju ono što drugi žele da čuju. 150 do 200 razgovora, sigurna sam da vam je svaki poseban, ali da li postoji neka stvar koju ste čuli ili posebno zapamtili, da vam se posebno urezalo u sećanju od gosta sa kojim ste, od vašeg sagovornika, pardon? Pa stvarno je teško da istaknem, ono, ne znam, sad mi poslednje na pameti, pogotovo kojih dešavanja, oko Kosova i Metohije, to jest, oko Kosova i Metohije, to nije dešavanje, to se non stop dešava. Ono što je, sve što je Živojin Rakočić rekao u tom razgovoru, ne znam, ja bih to čitao deci na početku školske godine, u sredini školske godine i na kraju školske godine bih razgovarao sa njima o tome. Jer to je ono što je moj utisak, to sam skoro rekao baš i kad smo bili u preobraženju, to je kad smo radili dole tu u ispostnici, da čovjek ako nema, današnji čovjek, čovjek koji živi, se naziva Srbinom, koji prihvata da bude Srbin, ako nema osjećaj za Kosovo i Metohiju, sa njim ne može se pričati o nijednom drugom osjećaju. Ne može im pričati ni o deci, ni o supruzi, ni o psu, ni o čemu. Ako nemam osjećaj za Kosovo i Metohiju. Jer mislim da je taj čovjek otupeo u nekom trenutku. Naravno, vjerojatno ne njegovom krivicom, ali onda on ne dobacuje njegov taj prijemnik je jako slab. Koliko često srećete takve ljude? Pa meni je Bog dao da non stop srećem. Baš često srećem. Ne znam. Svi su mi, dosta njih su mi postali prijatelji. Ne znam kako to opišem, ne znam na kome sam zahvalniji, da li na, ne znam, ocu Aleksandru, na pokojnu Milanu Tucoviću, na vladici Petru Bogdanoviću. To sve blago, Aleksandra Ninković, Taša, to su mi sve jako dobri prijatelji. To su profesor Boško Milanović, profesor Zemunske gimnazije, koji, ne znam, ne moram mi da gledam ovaj film, kako se zove, profesor Kosta Vujić. Super, taj čovjek je iz prošlosti. I super da se oživio. Imamo mi živih tih ljudi. Ima ih dosta, samo što, eto, verovatno ni ne gledamo dovoljno. Su nam neumivene oči. Istina. Rekli ste da je vas zapravo, da je inicijalna kapisla za tu ideju, bilo to vaše razmišljanje kako je neko stigao od tačke A do tačke B, ta iskušenja koje je prolazio. Koje su vaše bile iskušenja na vašem dosadašnjem putu? To je opet 10 godina Ultra trkača i 7 godina građanskog novinarstva, to nisu male brojke. Sigurna sam da je bilo dosta i uspona i padova. Pa, ne znam, ono, kad god sam padao, padao sam sam. Ono, kad god sam ustajao, podizali su me ljudi, to je. Sad nisam ja, slava Bogu, nije me nešto Bog previše lomio. Ono, možda neimanje nekih sredstava, mogućnosti i toga, ali to je manje bitno. Mislim da je ono najveći dar koji mi je dao jeste da sam zdravi, da nikada u životu nisam bio bolestan i da tome sam onako, ne volim da pričam o bolestima, jer nekako ne verujem u njih. Ne znam, ono što se tiče tih, mnogo stvari se to dešava. Ono, na prvom mjestu mislim da pokušavam da ostanem na zemlji. Jer i tu me, mislim, Bog sačuvao. Kad sam ja tražio neku pažnju, onako, vapaj, mislim, to traženje pažnje jeste iz dobre želje, ali previše pažnje može da baš ubije čoveka. I onda ja nisam dobio tu pažnju kad sam tražio, a sad kad ja ne želim pažnju, možda bih i dobio, ali ne želim, ne iz opet neke skrušenosti i neke skromnosti, nego vidim da je sve to bez veze. I onda, a i Bogu hvala, imam stvarno tako, ono, imam prijatelje koji ćutanje mogu da mi pokažu da li sam preterao ili nisam. To je sasvim i dovoljno.
Svakako. Sigurna sam da je tu bilo dosta iskušenja, ali da je zapravo najbitniji naš pogled na, na stvari koje nam se dešavaju u životu. Pa je, no, moja očekivanja, evo sad to, ono, ja, kad sam i bio pred nekim, ajde kažemo, poluodustajanjima, nešto sam hteo da se sklonim i malo mi bilo onako čudno, previše svega. I tad me je trglo, nešto se brzo upokojili mitropolit Amfilohije i vladika Atanasije jedan za drugi, a i jedan i drugi su mi mnogo značili, pogotovo vladika Atanasije. I ja sam tu bio u mislima sa svojim očekivanjima, sa očekivanjima prema ljudima, sa onim. I bukvalno kad sam osjetio najveći osjećaj sramote jeste slika mitropolita na onoj praznoj livadi, gde nema ništa, gde je sad hram Vaskrsenja Hristovog i oni ljudi ispred tog hrama i čak sam onako baš plakao i bilo me mnogo sramota. I tad sam zapravo shvatio da ono kao samo ćuti i radi ono što ti je dato. Ćuti i radi, nemoj druge dok trećuješ sobom. Samo ćuti i radi, ne moraš da imaš plan, ne moraš ništa. Samo ćuti i budi to što jesi. Jer ti ljudi su bili to što jesu i samo su išli. Ono. Ko je njih poznavao, pokonalo komentarišu da i u starosti kao da nisu gazili zemlju. Da su ih ljudi jedva pratili fizički da koračaju sa njima, da ne pričamo duhovno. I onda to kad osvestiš, šta ću ja sada izmišljam, o kakvim iskušenjima pričamo. Stvarno mislim da sam, ne znam, moj život je stvarno čudo. Ono. Sve se dešava, skoro baš za ovu knjigu me neko pitao, pošto ima jedna priča vezana za vladiku Petra i za mene, da se pošla dva druga, i pitao me kako ne znam, kao pa, je li sve istina tu? Eko još i umanjeno. E, ako ljudima teško da poveruju neke stvari, da to stvarno može tako se desiti, a stvarno može se desiti. Mm-hmm. Ponekad je teško, imam utisak, da savremenom čoveku da se osvesti i da shvati zapravo da treba samo da, kao što ste vi rekli, da ćute i da radi. Šta je vama tu pomoglo? Čime ste vi hranili svoju dušu? Šta je vas nadahnulo na takvo razmišljanje? Pa ti ljudi koji su upućivali na Boga, ne na sebe. Mi sad imamo mnogo ljudi koji jako lepo govore, ali ne upućuju na Boga, nego na sebe. I to je apsolutna propast. Zato sam se skoro napisao. Oni svi zagovaraju, sad bez da govorim nekim drugim ljudima, ali jako ti objašnjavaju ono što je zmija Adam objašnjava. Ustani, spavaj 4 sata dnevno, polivaj se ladnom vodom, toplo pi na hladan, na ovaj prazan stomak. Eto, meditiraj 10 minuta i bit ćeš kao ja, to jest kao Bog, a to ti isto. I toga je more. E onda kad čujete, ne znam, predavanje vladike Atanasije, Hristos zemlja živih ili Hristos jedino novo pod sunce, što je meni bilo, na primjer, u tom nekom trenutku gubljenja, onako otrežnjujuće. Silovit čovjek, čovjek koji razbija sve lance i ne upućuje na sebe, nego upućuje na Boga. E onda, kad to se posloži, to je što bi rekao patrijarh, kad je Hristos na prvom mjestu, onda je sve drugo na svom mjestu. E kad Hristos stane na svoje mjesto, na prvo mjesto, onda sve ovo drugo tu se lako slaže. Supruga, dete, prijatelji. I onda se spreman za svakog njega da stradaš. A ako nije Hristos na prvom mjestu, mi ćemo bežimo po nekakve rupe, po neke ćoškove. Se krijemo iza izgovora, to imam posao, imam ovo, imam ono. Čovjek bez Hrista nije spreman da strada. Spomenuli ste malo pre da je sada more tih sadržaja koje opet na kraju sami biramo, ali more sadržaja koji nas upućuju na loše stvari. Kako, da li imate nekoga u okruženju, sigurna sam da vi direktno nemate nekoga u okruženju koji loše reaguje na vaš sadržaj, ali kakva je generalna reakcija publike? Da li ste se ikad suočili sa lošim komentarima na vaš rad? Pa nisam. Mislim, u principu budu neki komentari, ali koji su promašena tema i onda dao Bog tamo postoji ono čarobno dugme blok i imam sigurno ono dosta ljudi blokiranih na listi, ali ne zato što su iskomentarisali da li sam ja mutav ili mlatim rukama, to ne brišem. Brišem samo kad promaše suštinu, ono, a naučio sam to od mog prijatelja Boška Ćirkovića Škaba da onog momenta kad nešto negde nakačim ili kad se ovo osvijam, pa to više nije moje. I onda stvarno ne gledam to, stvarno, ali mene ne interesuje mišljenje ni moje supruge u vezi nečega. A ne sad nekog Pere iz Pržogrnaca. Stvarno me ne interesuje to. Nekako,
jer stvarno radim osjećaj. I to si par ljudi priča, ono, sad mislio sam stvarno toliki dio da nisam promislio pre toga. Sad si ti došao i sad će ti da uključiš lampicu u mom majmunu da počnem da mislim pre toga. I opet ne smatram ništa loše i da lupim glupost povremeno i da omašim i da se iznerviram u intervjuu i da... Jedino da sam ja, na primjer, ljut na sebe kad, na primjer, primetim se negde, kad sam ja taj koji vodi razgovor, previše pričao. E, to mi, recimo, se ne sviđa. Ali opet, Bože moj, to je tako bilo, tako sam se osjećao u tom danu i to je to. Ali nemam stvarno, i to je to koje ja smijem nekom dan savjet, ne tražite mišljenje, jer mišljenje traži skidanje odgovornosti. Kogod vam se umeša u život, umešao se zato što ste u jednom trenutku tražili potvrdu od istog. Ako vam taj isti nije dao potvrdu, nemojte se ljutiti na njega. Jer ja sad mogu, možete mi kažete, ružna vam je ta košulja, to vam ne ide na ovo ili ono, ali to vi ne bi rekli da se ja nisam pitao kako mi je to. A pošto sam ja tražio potvrdu za sopstveni izgled ili za sopstveni auto ili za sopstveno bilo šta, i onda kad vi ne iznesete potvrdu toga, ja sam da ljutim. Ne tražim potvrdu ni od koga, nikog nisam zvao na taj kanal, nisam uključivo tamo reklame da, da se to natura nekim drugim ljudima, sam kliknuo i to je to. Ne, stvarno ne interesujem tuđe mišljenje. Mislim da je to veoma važno da pogotovo mladi čuju koji toliko zavise od tuđih mišljenja, nažalost. Da li možete da nas provedete kroz kreativni proces od nalaženja gostiju do finalnog sadržaje koje objavite na vašem kanalu? Pa ne znam, prvo me nešto, ono, stvarno i ti gosti mi dolaze slučajno. Ja vidim, na primjer, ne znam šta sam video slučajno kod Vladimira Kolarića da je lupa mi zašla na Facebooku, da je on lajkovao neku ikonu. I ja odem da vidim ko radi te ikone, onda pogledam još nešto, i onda vidim genijalnog Mijalka iz Čačka, pišem mu i odem kod njega i... Raznesem se razgovorom. I tako mi se namesti, ne znam, nemam neki konkretan plan. Kad god idem, pošto mi supruga s Kosova i Metohije, kad god idem dole, gledam dole nekoga da snimam. I stvarno sam blagosloven na sve te ljudi koje sam sreo dole. To je s koje sam snimao, nisu baš ni svi koje sam sreo za pohvalu. Tako, slučajno, uglavnom. Slučajno ono što mene negde, ili čujem negde nešto. Uglavnom sve nešto slučajno, ne znam kako da opišem to. Vi se bavite i pisanjem. Zanima me šta je to što vi čitate, čime se vi nadahnjujete, ko su vam književni uzori? Pa, čitam, ranije sam čitao svašta, sad dosta slabije, gledam da biram onako, uglavnom duhovno nešto. Uzor, ko će biti uzor nego Njegoš? Mislim, to je Njegoš i Dostojevski, samo da uzmemo to, pa je... Ali možda nađem uzora svuda, evo sad smo bili pre neki dan na promociji Oca Teodosija sa Hilandara i sjajna knjiga. Svima preporučujem, Dodir se zove. Fenomenalno. Da nismo sedeli tu, da su nam zatvorili oči, da su čitali, pomislio bi možda nešto od Andrića što nisam pročitao, da je njegov. Ima jako lepo ljudi pišu. Ali uglavnom duhovno, izvinite, to je ono što slušam, nešto ne šaram previše, Što ne možete reći o knjizi Biće sve dobro? Biće sve dobro. Pa ne znam. Da bi neko pitao na jednoj promociji, znači sad nije dovoljno dobro. Ne radi se o tome, ne radi se o gradaciji, ja nikad ne gradiram stvari, nije to pečenje rakije, pa sad ima više ili manje gradi nego... Šta je evanđelje? Evanđelje je radosna vest. Ako je vest, onda mi nismo znali za nju. Znači, to će tek nešto se desiti. Znači, mislim da sve što se danas dešava je najava boljeg sutra. Jer to zapravo jeste šta je liturgija, odnosno evharistija. Blagodarenje, zahvalnost. Znači, ako između rada i zahvalnosti dolazi ono nešto novo. E, to je ono što i ova knjiga najavljuje. Uglavnom je pisano, onako ima dve priče. Prvi put sam pisao priču neku, ima par nekih eseja i nekih, ja mislim, 30 pesama. Opet, pesme su svojevrsna ispovest, ja bih rekao, i zahvalnost, opet, blagodarenje Gospodu. Jer ono što najavio jeste, opet kažem, neko bolje sutra, ali ne u odnosu na danas, jer svakako sutrašnji dan će biti bolje, ćemo mi biti bolje, bit ćemo bogatiji za još jedno dete, bit ćemo bogatiji za još jednog brata u Hristu koji će se krstiti ili sestru u Hristu.
To sam skoro rekao, ne znam koga to citiram, pa malo sramota, neko od tih pametnih ljudi, da je najlepši dan sutrašnji dan. I uvek će tako biti. Zato što ćemo mi sutra svi biti mnogo bolji. Jer sutra će se neko nov pokajati, sutra će neko nov se preobratiti. Šta biste rekli, šta je vaš cilj? Sa svim vašim projektima, sa vašim pisanjem, sa Spasenje. Vašim... Spasenje. Mislim, sad ako smijem, kaže, opet će supruga reći da ne smiješ to da kažeš, ali ja sam to i pričao s par, da kažem, duhovnika, ne mojih, ali ozbiljnih ljudi. Dalje to glupo reći, ali što ne bi imao to za cilj? Sam par puta izgovorio da imam za cilj da postane svetac. Ne vidim ništa loše u tome. Ako imam, ja sam siguran, znam da sam miljama daleko od toga i da to je možda nešto nedostižno. Ali nedostižno je da mi rastemo do mere rasta Hristova. To nam se isto kaže. Kaže nam se i na liturgiji svetinje svetima. Doduše kaže jedin svet Gospod. Ali svetinje svetima. Znači, mi smo, da, mi smo ti koji smo primili na krštenju peča dara Duha Svetoga. Znači, mi u sebi imamo i Duha Svetoga. Tako da moj neki cilj je da se spasem i ako mogu da budem svetac u jednom trenutku. Što biste dali kao savjet našim gledaocima, kao neko koje je toliko mesta, svetih mesta posjetio, sa toliko ljudi razgovarao, koji ima tako uzvišene ciljeve? Koji biste savjet dali? Pa ne primajte savjete, ono. Živite. To je to. Nemojte da... Ako i razvijate odnos sa svojim duhovnikom, razvijajte ga. Ali nemojte ga opterećujete glupostima. Treba čovjek ima duhovnika, treba da se to razvija, ali nemojte ga tražite da vam sveštava auto i da priča vama koji je bolji motor, 1.6 ili 1.4, da umjesto vas odlučuje. Jer to je glupo. Trošite njegovu energiju i trošite blagodat Duha Svetoga. Tako da, moj savjet je jeste da ne primate savjete, nego da živite. Prosto je to jako, jako sa decom je jako jednostavno. I sad, da pustite 20 djece ovdje i da rasturite različite alate, igračke i ostalo, svako će se uhvatiti za ono za što je najbolje. Ako zna sa loptom, uhvatit će loptu, ako zna lastiš, uzet će lastiš, ako zna da crta, uzet će crta. I radi to što ti se radi. Nemoj da razmišljaš da li ti se to isplati, nemoj da razmišljaš od čega ćeš da živiš. Jer ako Gospod brine i o onoj travci, da li će se podići ujutru, pa zbrinut će i tebe. Svakako, to je važno da ponavljamo sami sebi. Pitanje za kraj, koji su vaši planovi za budućnost? Nema plana. Nema planova, samo želja. Samo želja da, da budemo bolji. Da se sabiramo, da se radujemo jedni drugima. Evo sad smo imali taj 12. par, tu sam ja bio kum. Marija i Zoran, naši trkači, bilo je liturgijsko venčanje, to vraća se tradicija prošle godine, to je prošle, nemam pojma. Smo svi supruga i ja liturgijski venčali i mislim da se to polako vraća kako treba. Da se u terminu kad je liturgija dešava venčanja, ne po nekim terminima, u nekim skraćenim, da dolaze neki čudni ljudi, čudno deveni koji u crkvu nisu ulazili i ostao. To mi je onako divno bilo. I sad i tamo kad sam bio, ja to više puta kažem, da zažmurim i da otvorim oči, ja bi mislio sam u raju. To mi se desi svaki put kad sam negdje strkačio. Tako da, eto, to mi je želja. Da se umnožamo i da vladamo svetom. Dragi Dalibore, hvala vam najlepša što ste danas izdvojili vreme da dođete kod nas na televiziju Hram. Sigurna sam da ćete nam uskoro opet doći i svu sreću želim u daljem radu. Hvala vam također.